Halo, bratine, pa kako ste mi? Dobrodošli u novi video. Znači, video. Znači, danas ćemo da radimo reaction na najbolje ili najsmješnije ili možda čak najgore ili možda čak najprljavije ili možda čak, nemam pojma, znači, uglavnom neki su momenti u Fortniteu, i mislim da bilo najbolje da ja krenim uvod iz početka. Ma garant da bi trebalo. Veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli bratine u novi klip. Uglavnom šta danas radim? Danas radim reakciju na najbolje ili najgore ili najsmješnije ili nešto, uglavnom neke momente u Fortniteu, tako da ukoliko niste lajkovali ovaj klip, ja ne znam šta čekate, i da ukoliko me niste zapratili na Instagramu, link vam je dole u deskripciji, tako da obavezno tu radite. Tako da skinuo sam neki video sa YouTube-a, razumiješ, i rekao da uradim reakciju, jer zašto da ne, bože moj, samo jako, samo šta. Vi dolje pišite u komentare, tako da, ajde da krenimo odmah. Znači, ovdje vidimo, prilazi čovjek, razumiješ, što ima utićem, op, inače sad, treba da dođu oni četvrtučkaši u Fortniteu, bit će ludilo, razumiješ. Tako da, ja moram vratiti ovo ponovo, jel se meni ono učinilo, ili ih je, vidi ovu materiju, stani jebi family set. Op, ajde sad. Pi. Čola ih je, ma čola ih je, sjebo brat moj, znači aj zdravo, šta će ovaj da uradi, garant neki no scope, nešto, gledaj sad ovo. Evo, gledaj sad. Wombo kon, ala se čola isura, aj zdravo znači. Gledaj sad kada ga odbacu, ooo, sinek nemoj me srat. Vi ovu. Ovo je dobro, sam treba nekog natjera da uđe ovdje, ovo je, znači sam za trolovanje je se ono ublo. Daj sad, kaj ga ubije čula, šta čekamo? Ovaj veći noob, bože moj, ako ste misli da je Šone najveći noob u Fortniteu, nije, zajebali ste se, ima i veći, i onog brata. Joj, inače, Red Arcade, ja mislim da im se tako YouTube kanal zove, tako da, kod njih sam skinuo ovaj video, imate link dole u deskripciji, najvjerojatniji, tako da, bože moj, i najjače edit imaju po pitanju ovih, razumiješ, momenata, pogotovo ono za GTA 5-cu, ono što sam snimao, ono je reakcija, većin sam od njih uzao klipove i radio na njihove, ma valjda ste skontali komu je family, ovaj Aman igra na PlayStationu, uglavnom ne igra na kompjuteru. Možda igra, ali preko joystick, sjebuo ga je, aj zdravo, znači, daj ovog, brate. Samo sekund. Da vratiš one tu, jer zašto da ne, bože moj, samo jako, samo hrabro, je li ovo moguće što sam upravo, mislim, razumiješ? Jel' ovo stvarno, jel' mene neko zajebava, šta je ovo? Gledaj burazera. Hop. Dega kako ubi. U zrak. Ma jeba, pa možeš ti, pa da, pa zašto ne bi, mislim ono, razumiješ? Kad ovaj će nos kupat ko hljeb, Al' ne bilo kakav nos kup, znači ne bilo kakav nos kup. Gledaj ovo, brat, trepa sinek. Ma jeba. I da li će čovjek stići u zonu, pitanje je sad, on kaže, međutim, stiže, bravo, znači, aplauz, i međutim, ako ste se ikad pitali kako to izgleda kada priroda sjebe čovjeka, evo vam, znači, ono, mislim da vam je sve jasno, bip, šta će ovdje biti, mi, dobar, family mu jebem, dobar. Gledaj ovog vrata, znači ljudi se fajtaju tu, razumiješ, tu je haos, nima pički, ali ludila ima, jeli, i šta se dešava, čula ostaje živ, naravno, i još će ga ubi za kraj, ko hljeb, ma bravo, hashtag doktor dole u komentarima, svi da pišete vi ovog vrata, ajde balan ubij ga, eto, i ovaj veći noob, već ja, bože moj, ajmo dalje, Ovo ti je znači kad zabaguješ.
Ma ja, pa zašto ne bi vozili, razumiješ, ono... Ide auto, razumiješ, ali nema nikog u auto. Ima iznad auto. O, ide čula ispod zemlje, bože moj. Ajde, šta čovjek skupi ovih stranja, bolan. Odi Juri, ma jaba. Ma najebe tebe, sinek, tu. I naravno, poginuo je. Naravno, poginuo, hashtag rip. Vi ovog brata, znači... Ode brat, znači, igra, ostaje jedan na jedan sa likom i... Hashtag doktor u komentarima, opet ću to reći. Znači, ima ovih doktora, ljudi moji, meni nije jasno kako ljudi... Mislim, dobro, treba ovo i ustraba, ne pizdi, da je on to baš ono išao s tom namjerom. On je opucu, pa šta budi, ja sam mislio da će ga s kolicima udart, međutim, Cula će se okrenuti, ono, ladno nos kup. Viš, ovog je usralo, znači, 1000000%, vi ovog, brate. Ne, ovaj igrao taktički, razumiješ, ovaj je razmišljio, ono, brat moj, moje braće, ajdu, lete da vam jebem, viči, razumiješ. Daj sad, i sad su, brat, njegova braća uletli i, bam, no, znači, aj zdravo. Ubio ih je lagano. Ma jaba. Ma ja nek si njeg bombom ubio. Vidio ovog brata. Šta će se ovdje desiti? Ooo. Ooo, sinek. I ostaće živ. Ma da, još će se pojeni uračunat. Bože moj, zašto da ne? Šta će ovaj vrat? Daj. Jel mene neko seri, ljudi moji, jel mene neko seri, de molim vas pogledajte ovu, pa de molim vas pogledajte ovu. Gledaj sad ponovo. Hajde burazeru, evo gledajte ovu, naj čeka šta uradi. Dosta, bilo bi to što se tiče, mislim, to bilo to sve što se tiče ovog klipa. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali, bratine moje. Uskoro očekujte najluđe klipove na najluđim kanalu na Balkanu, bože moj. Hashtag za ove likove, dole u komentarima pišite, znači hashtag doktor i doktori. Bolje, hashtag doktori, bolje je tako. Uglavnom, to bilo to, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom klipu. Ako jeste, lajkujte ga, subscribeujte se na kanal i veliki pozdrav od Šoneta. Puj.